Vjerica Radeta, replika. Da, ministar je upravo odgovarao na ono što sam ja rekla i iščuđavao se kako je moguće da smo podneli ovaj amandman da brišemo član 4, jer ne znam kakvu koncepciju na taj način mi rušimo, možda ministrovu i vladinu, ali naša koncepcija je, ministre Antiću, da ovaj zakon ne može da se nađe u pravnom prometu, a to možemo da iskažemo u skladu sa našim poslovnikom jedino tako što ćemo predložiti brisanje svakog člana. A član 4 je, i da nije tako, toliko nakaradno napisan, i pored ovoga što je gospodin Krasić rekao da predviđate da se eventualno naplatite sami od sebe, ali zamislite vi još jednu, što biste vi rekli, lupetanje u članu, da ste vi napisali da država Srbija, garant, to je država Srbija, ima pravo da od zajmoprimca, to je EPS, potražuje. Ima pravo. Pa valjda ima obavezu, ako je neko dužan državi Srbiji, ona ima obavezu da to traži, a ne ima pravo. Šta to znači ima pravo? Nešto što ima, neko ima pravo, on to ne mora da koristi, a vi nudite narodnim poslanicima da vam glasaju za nešto tako uopšteno, gde se vi zapravo i ne obavezujete da to eventualno naplatite, čak i kad bi ta naplata imala smisla, a nema, upravo iz obrazloženja koje vam je gospodin Krasić malo pre rekao, iz obrazloženja koje smo mi dali u našem amandmanu i u našim ostalim amandmanima. I ministre, pošto ste se onako zgražavali na ovaj amandman, ja vas molim da u jednom mirnom tonu nam kažete kada ćete nam pokazati ovaj sporazum. Hvala. I hvala. Ko je uzeo 470.000 evra. Hvala vama.